da možete da budete neko drugi, ko biste bili? Svakako ne neko važan i poznat, možda Kaluđer koji skuplja lekovite trave i živi u zabačenom šumskom manastiru. Kada ste bili najsrećniji? Svaki put kad bih bilo izgradio ili dobio ili kupio ili iznajmio krov nad glavom. Pošto sam se u detinjstvu i u mladosti osjećao beskućnikom, kasnije sam to nadoknadživao silnim nastanjivanjima, a svako nastanjivanje me je radovalo. Vaš najveći strah? Najveći strah, pa to je teško definisati. Najveći strah je ono što bi se moglo desiti onima koje čovjek voli, a što bi došlo iznenada i bilo vrlo neprijatno. Omiljena reč? Sve reči srpskog jezika su mi drage i omiljene. Za kojim talentom žudite? Za talentom, ne znam, možda slikara. Ali ne bilo kojeg slikara, nego slikara grafičara. Vaš heroj u stvarnom životu? To je moja majka, koja je mnogo patila i sve to izgurala herojski sa osmehom na licu. Vaše najveće razočaranje? Pa ovo što se desilo u našem društvu posle uvođenja demokratije. Opišite vaše trenutno stanje uma. Umor, nezainteresovanost, ravnodušnost prema uspesima i takozvane slavi. Jutro, mutno oko, bezdome sirotinje, daleko nešto prolazi, još dalje nešto počinje. U zimu, pored puta, drvo na svome mestu, vo gleda u daljinu, petao neguje krestu. O svom zavičaju, Šumadiji, odnosno Ivanovcima kod Ljiga, Milovan Danović će vam govoriti sa setom, ponosom, nostalgijom. Odatle je išao u školu, odatle i pobegao sa 16 godina bosonog u Beograd. U Beogradu je diplomirao na Filološkom fakultetu francuski jezik i književnost. Ja u Beogradu živim 20 godina, od toga 5 godina u ovoj kući, zato što su mi u toj kući kao pesniku dali stan. Prvu pesmu, Stari hrast, Danović je napisao još u osnovnoj školi. Prvu knjigu, Urođenički psalmi, objavio je 1957. godine. Pesnik, prozni pisac, autor za decu, eseista, književni kritičar i prevodilac sa francuskog, engleskog, ruskog i španskog, napisao je više od 40 knjiga. Teme koje Danović obrađuje su autobiografske. Govori o ljudima, prirodi, životu, društvu, o razumevanju života. Povratak zavičaju, povratak selu, stvarno doživljavam kao lek. U tom bežanju od sebe, od stvarnih životnih muka, ja sam postao modern pesnik. Zaturao sam svoje tragove, svoje poreklo. I danas me stid sprečava da pišem o onome što me najviše progoni ili boli. Jednoga dana, i kad se budem oslobodio tog stida, verovatno ću napisati zanimljiv autobiografski roman. To što Milovana Danovića najviše progoni i boli je ono o čemu ljudi ne vole da govore. Stida još ima, pa verovatno neće ni biti autobiografskog romana. Knjigu Godina prolazi kroz Avliju je njegovo delo koje sam izdvaja. Veliki deo života Danović je proveo u Francuskoj, najviše u Poitiersu, gde je radio kao lektor za srpsko-hrvatski jezik. Dopisni je član Srpske akademije nauka i umetnosti i za svoja dela dobio je mnoge nagrade. Na pitanje da li je i u 80. ostao dete, Danović će vam reći da, a kao svoju filozofiju bira da je
pisanje, savlađivanje stida, kao i da treba biti veran sebi. Dobroveče. Ja sam Milovan Danojlić, pisac, a ovo su ljudi, prijatelji, poznanici koje sam sreo u toku prilično dugog života, pošto sam prvu knjigu stihova objavio pre ravno 60 godina. To je bilo u leto 1957. Dakle, po redu prisutnih, to je gospođa Valentina Hamović, profesor i verovatno najbolji poznavalac onoga što sam pisao za decu. To je Mile Taćimović Ivkov, književni kritičar, izuzetno upućen u moj rad, ako tako smem da kažem. Vladimir Vlada Dimitrijević, takođe profesor iz Čačka, koji je dosta pisao o meni. To je Viktor Lazić, moj mladi prijatelj, advokat, osnivač i direktor muzeja knjige. I to je Jagor Đuretić, moj verni celoživotni izdavač. Ovi ljudi koji su bili tako ljubazni da dođu ovde, će ponešto reći o meni ili me nešto pitati, a ja ću odgovoriti na sve što znam, a ono što ne znam, to ću da prećutim. Dakle, izvolite. Kada si to u detinjstvu prepoznao, one impulse koji su te uputili na pisanje? Kako se rađa pisac, pa to... Sam čitao pesme Zmaj i ove i to mi je bilo jako blisko, a pošto je u susednom selu bio neki seljak koji je valjda sastavljao stihove, a zvali ga Zmaj onako, potpuno slučajno. Ja sam mislio da on, da je to taj koji tamo to piše, a ja čitam u čitanci, to mi je sve izgledalo logično i mogućno. Omađijanost i rečima i pesmom i tom veštinom sklapanja stihova, to me je prilično rano uhvatilo, mada ja nisam ja mislio da ću biti pisac nikako, sve do valjda 25. do 30. godine. I posle dve, tri objavljene zbirke stihova, ja sam mislio, dobro, to pišem pesme, pa ću onda kasnije nešto drugo, ozbiljnije i pametnije. Onda sam jednom shvatio da ja ništa drugo i ne znam, da nisam ni za što drugo i da se mora malo ozbiljnije pozabaviti tim poslom, pa sam onda počeo da malo mislim o tome šta pišem i kako ću dalje. A to kad krenete u početku, znate, to ne razlikujete pisanje od zaljubljivanja od nekog uključivanja u život, to sve ide zajedno. Znate. Pisali ste da ste od svog mesta do škole u Ljigu redovno čitali usput, što izazivalo čuđenje lokalne sredine, koja se i danas čudi ljudima koji toliko vole da čitaju. Koliko vam je značilo to susretanje sa velikom svetskom književnošću i koliko danas vam čitanje knjiga još uvek znači? Da li ste odustali od njega i da li je ono već vam pomalo dojadilo? Ja ne mogu bez čitanja, znači, ja ne mogu uveče da idem na spavanje bez knjige. To je već neka opsesija. A ovo što se govori, pa znate, ja sam čitao u hodu pešačeći ili do Ljiga 7 km, a seljaci su mislili da ja učim. A onda su me oni jako su me poštovali. Onda su govorili, on znam više od profesora. Ja sad zašto? Znam, naravno da ja nisam znao više od profesora, ali oni su mene doživljavali kao svog kandidata. Ja se takmičim protiv celog školstva i svih intelektualaca u Srbiji. Ja sam bolji od njih. Dakle, pobeđujem u njihovo ime, naravno. A čitao sam, da, vrlo rano sam čitao. I to mnogo sam čitao, znate, neprestano. Naše pisce i strane pisce. Sećam se kad sam čitao zapis o darovima moje rođake Marije. Morao sam, nisam imao više od 13 godina, 14. Bio sam oduševljen pričom, ali sam mislio samo da porastem pa da sretnem nekog pametnog, da mi objasni kako se ono sve izdešavalo, kako ono odjednom pukne ogledalo, ako se ne varam,
znate kako ide ta priča. Da, da, Nasta Sijevića. Puna mistike, ove slovenske i pravoslavne. Tako sam mislio da postoje neka objašnjenja negde kod nekog sveta, tamo u velikim gradovima, a meni to tu sad izmiče, nema koga da pitam na selu. Tako sam zamišljao ovaj Beograd gde sad snimamo ovu emisiju. Čitao si od samog početka, to vidimo iz tvojih knjiga, da si čitao mnogo i kao dete, otkud to na selu da se dogodi? Na selu knjiga nije bilo, to jest nije bilo biblioteke, ali ipak ja ne znam kojim putem je tamo stigla u našu kuću, recimo, i Njegošev Gorski vijenac i Sveto pismo i ova izdanja književne zadruge gde je bila priča ovaj Momene Stasijevića i Rastka Petrovića, nekim je kanalima to dolazilo. Tada ne znam da je neko ikada kupio od seljaka knjigu. Ja sećam da sam jedan put u nekom potoku našao 4 lista i do dan danas ne mogu da zaboravim, 4 lista istrgnuta iz sredine neke knjige, ne znam uopšte koje knjige. Ja počnem da ih čitam, naravno onu prvu reč valjda nije bila ni cela jer je bila s prethodne strane prebačena. Sva 4 lista su bila o stilu pisanja. Oduševljen sam bio. A recimo u osnovnoj školi, to bio za osnovnoj školi, znači 8-9 godina. I bio normalno sve znanje, ono izdanje iz 1935-6. valjda, P.M. Petrovića, sećam se, P.M. Petrović. To je bilo u romanu i to niko nije smeo da pipne, pošto je to valjda ministarstvo poslalo po školama, po Srbiji, pa je tamo došlo. Tamo je učiteljica držala predratne krede, koje su bile mnogo bolje nego posleratne. Su bile masne, guste, one posle su bile lake. I ja jedan put otvorim orman i otvorim to sve znanje. Bio sam oduševljen, šta tamo sve ima, to je bilo ushićenje. Onda me učiteljica ostavi u zatvoru, zbog nekog nestašluka. To je znači da sediš u učionici jedno pola sata ili 40, pošto odu kući. Ja sam to koristio da čitam sve znanje. Čim se ispraznim učionicu, ja izvučem sve znanje, a tu kakvi divota ima, možda zamislite, od filozofa do svih mogućih velikih i malih ljudi, do golih žena, ili pošto imam i tamo, bili su oni privozi. Sve divota do divote. Voleo bih da svi čujemo o pohabanim cipelama koje je krpio vaš otac, a koje vi nikad niste otplatili. Da, moj nesrećni otac, on naravno nije bio nikakav majstor. Nego kad okrepi cipele, onda to se vidi s polja ovoliko kao guka. Ali se muči, naravno. I po stare dane sam im dosta pomagao, koliko sam mogao, naravno. Imao sam sreće da sam mogao da im pomognem, roditeljima. Jedan put o meni kaže, pa daj, nemoj do drugih da se izlažeš trošku, imaš ti drugi troškova. Kaže, pa ne, ja imam svoj dug. On kaže, pa ti si ga odavno vratio. Kaže, pa nisam ga ja vratio. Kako, pa nisam za one cipele što si mi krpio. To ga je dirnulo. Je valjda osjetio zahvalnost. Jer inače to kad se računa šta je on meni dao, šta sam ja njemu vratio, to se to se brojanjem i u novcu ne može izraziti. Uvek kada se setim Miće Danojlića, prva pomisao mi je mladost. Daleke davne 50. prošlog veka, kada smo polagali, odnosno pokušavali da položimo maturu u Drugoj beogradskoj gimnaziji, pisali prve pesme i delili ista osjećanja bunta, gneva i prkosa prema vremenu i društvu u kome smo tada živjeli. Ja nisam uspeo da postanem pesnik, ali Mića jeste, odmah, i to ne kao pesnik početnik, već kao književni Vulkan, naš Rembo o kome je brujao ceo Beograd. Postao je slavan, ali to nije nimalo remetilo prijateljstvo i drugarstvo sa mnom i sa Ljubišom Kozomarom,
Naprotiv, počeli smo još intenzivnije da se družimo. Lutali smo noćima, išli bosi po Beogradu, izazivali revolt finih pisaca u klubu književnika i verovali čvrsto da smo nepobedivi, nepokorivi, da su poezija i smeh lek za sve, da će naša mladost, naša unutrašnja sloboda i naše bratstvo večno trajati. Prošlo je od tada više od pola veka i upitao bih mog druga Miću, kad se seti onih naših ludih dana, koje mu osjećanje iz tog vremena danas možda najviše nedostaje. To druženje, to sedenje po kafanama, posebno u klubu književnika gde smo se, tako reći, švercovali. Ja sam nosio čizme onda i onda je to bio tamo smatrano za skandal u tom otvorenom društvu. Inače, to su bili veseli noćni provodi. Sećam se jedan put, ja sam nosio neki šešir veliki i Ljubiša Kozomara i Gordan zgrabiše mi onaj šešir, a bio veliki sneg. I zatrpaše ga u sneg i do dan danas mi ga je žao, nikad ga više nisam našao. Ali oni su to iz čiste igre i besa mi zakopali šešir u sneg u Francuskoj ulici tamo. Postoji li neka osoba za koju biste sada mogli da kažete, eto, da nje nije bilo, ne bi bilo ni mene? Ja sam počeo da pišem stihove potpuno ovako spontano i bez plana i bez cilja. I onda sam sreo Oskara Davića, koji je izuzetno predustretljiv prema mnogima od nas, pa posebno prema meni. On me pita, pišeš pesme? Kažem, ne, ali se spremam, to sećam se. Bio sam samouveren. I sretne ga posle godinu dana ponovo na ulici i kaže, jel pišeš sad pesme? Kaže, pišem, izvadim odmah iz džepa. On pogleda, kaže, pa uopšte nije loše, daj prekucaj to. Tako da me objavio u prvom broju dela. Video sam ga pred kraj njegovog života, imali smo vrlo lep prijateljski razgovor. Mesto rođenja je svakome jedna mala tajna i ta tajna me je nadahnjivala celog života na neki način. Osjeća se u nekim mojim pesmama, pisao sam dosta i ovu prozu autobiografsku, a odavde je uvek tako bio jedan tajni kanal, jedan zračak koji je, to što sam pisao, osvetljavao iz posebnog ugla. O tome bi se moglo dugo govoriti šta je tajna i koliko nas geografija, odnosno mesto rođenja, određuje i u mišljenju i osjećanju i koliko utiče na našu sudbinu. Kad je lepo vreme, vidi se tamo Bukulja, vidi se Rudnik, vidi se tamo Medvednik, Ravna Gora, Suvobor, vidi se pola ove centralne Srbije. I mesto je zaista lepo. I tu sam pre 15-20 godina pomogao da se podigne ova mala crkva, a tu sam spremio se i za večni počinak, tako da neću morati da se guram sa zaslužnim građanima u velikom gradu. To je dakle tačka s koje sam gledao svet i tačka za koju danas volim da posmatram ovu lepu zemlju. Mene Jagoš upoznao kad sam ja imao 18-19 godina i hranio sam se u restoranu u Bosna. Gde sam se i ja hranio? Da, ručak je bio 120 dinara, a večera 100.
i bio je čika Vule na kasi i on mi je davao na veresi one bonove kad ne bi imao para. Dom slepih je bio na četvrtom spratu gde se Jagoš zatekao. To je za internat za srednjoškolce i studente. Slabo videće. Ja sam gore odlazio kod njih i čitao sam im svoje i tuđe pesme. I družili smo se, kao što sećaš, sa Bodom Markovićem. Išli po kafanama, lumpovali. Tu se odnekud stvorio i Miša Bulatović, Kosta Dimitrijević i još neki, ali uvek je to bilo u vezi sa samim pisanjem pesama. Taj književni život bio u Beogradu vrlo živ, nije bio opterećen političkim sukobom stvaralaštva i politike, ali je bio sukob između klasičnog realizma i modernizma, odnosno simbolizma. I od samog početka je nekako ličilo da ne možeš ništa drugo biti nego pisac. Ja sam došao u Beograd da, ne da uspijem, nego da živim. To znači, istovremeno sam dao te ispite u gimnaziji, pošto nisam išao redovno, da nekako do mature, da maturiram. Prodavao sam novine 2 godine po ulicama, ova večernja izdanja, i od toga sam uglavnom živeo. Ja sam 57. u proleće, pre nego što mi izašla prva zbirka, prijavio se na nekom konkursu. List Borba je raspisala konkurs za mlade novinare. I ja pošaljem tu prijavu i dobijem, verujte mi, posle 2 dana pismo od glavnog urednika Borbe, Vitorovića, gde piše ovako, sretoška, nisam se čuo. Povodom vaše prijave za konkurs, za dolazak ili za rad, izvolite stupiti odmah na posao, ja sam čitao vaše pesme. Možda mislite danas da vam direktor nekog velikog lista pošalje pismo da vas prima samo zato što je čitao vaše pesme. Šta za vas znači pesma Kako spavaju tramvaji? Kako spavaju tramvaji? Pa to je isto deo ljubavi i oduševljenja Beogradom. Ja sam onda, ja sam jako voleo Beograd kad sam došao prvi put tu. Sve mi je bilo uzbudljivo i novo, pa i tramvaj. A posebno ta noćna tišina u depou tamo u ulici Kralja Aleksandra. Nekadašnji Bulevar Revolucije, tamo je bio depo. I tamo sam ih vidio jedne noći kako se odmaraju. I onda sam napisao tu pesmicu, koja je posle puno preštampavana, pa sam je čak i za muzej knjige svojom rukom prepisao, a Viktor Lazić je uramio. Jedan od najčešćih motiva vaše književnosti jeste motiv voza. Voza. U jednoj dečjoj pesmi kažete: mi svake noći gubimo voz, što ide skroz, skroz, skroz. A u romanu Učenje jezika kažete, u jednom odeljku koji nosi naslov Saga o vozovima, kažete: nije dobro roditi se, ali kad smo već tu, najsrećniji oblik postojanja je podrhtavanje u tami, onako kako to čini voz, a sa njim i zvezde i insekti. Otkud ovolika melanholija u vezi sa vozovima? Kakve ste vi to daljine slutili u tim svojim dečačkim snoviđenjima? Kuda ste to hteli da pobegnete i konačno dokle ste u tim svojim bekstvima otišli? Kuda sam hteo da pobegnem? Bilo kuda. Ima Baudelaire je to negde rekao. Mislim, nisam znao naravno onda kad sam to pisao. Na engleskom anywhere out of the... bilo kuda izvan ovog sveta. Kad sam ja bio dete, dečak, voz je prolazio nedaleko, 6-7 kilometara od našeg sela, ali ne kroz naše selo. I meni je to bila velika tajna i velika žudnja koju voz ostvaruje svake noći ili skoro 2 puta dnevno. Bila uska pruga koja je išla od Beograda preko Užica do Višegrada. Ona je ukinuta.
Tako da sam zaista sa tim vozom u detinjstvu noću kad bi ga čuo kako pišti u daljini ili sam ga gledao čak sa jednog brega kako prolazi sa onim prozorima koji podrhtavaju. To me jako uzbuđivalo. To je bila prva žudnja za daljinama i za tuđinom, a kuda, da sam znao kuda, ja ne bi ni bilo žudnje. Na sve ono što si radio, kada to iz sadašnje tačke vremena stavimo pred oči, mi zapravo vidimo jednu veliku, čak ogromnu raznovrsnost. Ne samo tema i motiva, nego pre svega oblika i forme. Odakle ta stalna potreba da se izmiče granicama oblika govora, prirode književnog govora i svemu onome što su konvencije? Pa verovatno zato što nisam sposoban da poštujem neke oblike utvrđene. Pa sam od svojih nedostataka počeo da pravim svoj stil. Verovatno zato, znate, nemam drugog objašnjenja, pošto nisam bio dovoljno disciplinovan da napišem pravu priču ili pravi roman ili ne znam šta. Pa sam onda počeo da mešam te žarove. Pošto Mileta govori o toj promeni tona u vašoj književnosti, kako je na tu promenu tona uticala recimo pojava te dečije, odnosno naivne književnosti? Šta ona za danas za vas znači i šta bi sve moglo da uđe u obzor te naivne književnosti gledano iz današnje perspektive? Za mene je to bilo osveženje i odmor od ovih pretencioznih, kako da kažemo, pesama i od metafizike beznađa, kako ste da. To znali da kažete. Ja sam malo počeo da dišem kad sam počeo da pišem te narativne pesmice koje su ušle u Kako spavaju tramvaji, pa i posle sam dosta toga pisao o voću i povrću, o ljudima. Tako, objavio sam 4-5 tih zbirki takozvane dečje poezije. Pa i dan danas, kad mi se desi da mi se omakne neka dečja pesmica, prosto se osvežim kao da sam popio čašu limunade. Bolovati za daljinama, šta to znači? Verovatno čeznuti za samim sobom, priželjkivati sebe potpunijeg, boljeg. On je bio takav čovjek i on je da takav čovjek ostao, koji boluje za daljinama, koji putuje, koji je beskrajno radozna i otvoren. I s tim u vezi ja mu postavljam jedno delikatno pitanje, to je Irska. Ta mala zemlja koja je dala tri velika pisca koji su obilježili 20. vijek, Joycea, Becketa i Yeatsa, privukla je Danojlića. I Danojlić je tamo putovao, ima specijalan odnos prema Yeatsu koga je prevodio. Dakle, volio bih da kaže nešto i o prevođenju, i o Irskoj, i o Yeatsu, i o tom fenomenu daljina. To je moj pozdrav za Milovana Danojlića. Za mene prevođenje, putovanje, učenje jezika, otkrivanje pesnika, bio stvar jedan proces i isti posao. Tako da sam tako naišao na Yeatsa koji me zaista uzbudio. Poklonio sam mu jednu godinu dana života. A onda sam išao i u Irsku da vidim te božanstvene pejzaže koje je on voleo i opevavao. Išao sam tri puta. Prvi put otprilike tragom Yeatsa, drugi put malo po strani od njega, treći put sam ponovo išao sad nedavno da posjetim njegovu kulu koja se sad preuređuje. Eto, to je jedan veliki doživljaj i velika pustolovina i velika radost tog prepevavanja koja je u stvari jedna vrsta rezervnog stvaralaštva. U Poetijem živi Milovan Danojlić. Ovde se nastanio sa svojom porodicom početkom 90. godina prošlog veka. Za Poetije ga vežu mnoge uspomene iz porodičnog života, škole koje su pohađali njegovi sinovi Stefan i Borislav, mnogobrojni parkovi i izletišta. U ovom gradu je napisao niz svojih značajnih knjiga,
ali Milovan Danojlić je također radio kao lektor za srpski jezik na Univerzitetu u Poitijevu. Dakle, pitat ćemo našeg pesnika kako se Poitije zatekao na njegovom putu i kako je kao jedna od usputnih tačaka postao i jedna njegova odredišna tačka u životu. Pa ja sam u Poitije dospeo slučajno, kao što sam dospeo slučajno na mnoga mesta. Konkurisao sam bio za lektorsko mesto i nisu mi dali, pa samo da napravio neku gužvu u Beogradu i otišao u Pariz o svom trošku. I ondašnji lektor je tamo imao ličnih problema, nekih prekinuo u sred školske godine posao. I onda su mi predložili iz Beograda, hoću li da idem u Poitijevu, sam rekao hoću. Tako da sam onda godinu i po dana bio lektor tako zvaničan, ali sam onda zadržao veze sa fakultetom u Poitijevu i sa ondašnjim šefom katedre. Kad sam 1993. godine se ponovo našao u Francuskoj, onda sam se javio tom šefu katedre, mom dobrom drugu, prijatelju, znači slavisti i prevodiocu sa ruskog jezika. I on mi je obezbedio još 6 godina posla, ali onda sam se preselio u Poitije i tamo počeo da živim. Kada sam ga jednom pitao gde je njemu zapravo najbolje, da li u Francuskoj ili u Srbiji, on mi je kazao, i smatram da to treba da podelim sa vama, da mu je verovatno najbolje u avionu na nebu između Srbije i Beograda. Uzimo to kao lepu figuru, veliku metaforu njegove književnosti, njegovog života i shvatanja onih problema i fenomena o kojima smo govorili. Ima taj koncerto za klavsen koji me uvek prenese nekuda daleko, tako ponekad kad pišem, pustim, volim da ga slušam. Muzika nas inače hvata, jeli, i nosi nekuda daleko, ovo meni posebno odgovara nekom mom osjećanju, tako mi je blisko i volim. Pa. A vi kad budete slušali, vidjet ćete i sami kuda će vas to preneti. Uprkos svim ozarenjima koje čitamo u vašim delima, a vezani su za vičajnost, zanima me šta vas je to zapravo navelo da 1967. godine u onim svojim lirskim raspravama napišete jedan pamflet protiv zavičaja. Kakva je tu srdžba zapravo bila u pitanju? Ja nisam od onog komada koji je oduševljen ni sobom, ni onima koje volim, ni svojom porodicom, pa tako ni zavičajem. Pravo govoreći, velika ljubav i velika vezanost za rodni kraj, za zemlju, koju tako reći ispaštam, jer ja ne mogu da izdržim da ne dođem u svoj rodni kraj, u kome inače nema ničeg naročitog osim prirode lepe. Dakle, ta velika ljubav ne isključuje veliku kritičnost. I to ne samo samo ta pojava, nego i mnoge druge. I ta protivrečnost je u meni neka, valjda neki motor koji me tera na pisanje. Inače, ona ljubav bi se mogla izraziti sa nekoliko ah i eh. A ovaj otpor, to znaju ovi građanisti ili kako ih zovu. Ja nosim jedno i drugo. Neprestano razmišljam o svom rodnom kraju, o našoj zemlji, o našem narodu. I imam bezbroj oštrih kritičkih misli i osjećanja koje ostalo imam i prema samome sebi. Znate, nisam zaljubljen u sebe, držim sebe na rastojanju, gledam sebe iz dva ugla, pa tako i sve oko sebe, uključujući i zavičaj.
Javila mi se vila sažaljenja dok sam bližnje Srblje moje gledao, zgrbljene, žalne, poput starih žena, kako se smeše usredno i predano. Javila mi se vila sažaljenja i iščezla isto tako nenadno. Sažaljenje kao osnova patriotizma. Duboko mi se čini da baš toga ima puno i u vašoj poeziji, i u vašoj prozi. Ja ga i danas tako doživljavam. To je osnova moje solidarnosti sa ovim našim svetom. I ja mislim, čak sam i ubeđen, da je u suštini taj narod dobar narod. Mi smo zapravo zasnivali našu skoro intimnu vezu sa vrednostima zapadnog sveta i zapadne kulture. Ali taj se odnos u tvojoj književnosti, u tvojim javnim nastupima, u tvojim tekstovima koji su pamfletski, koji su kritički, drastično, čak radikalno izmenio od završnice minulog veka. Zbog čega je tako? Ovo što je Zapad ovako olako učinio sa Srbijom od sankcija do bombardovanja, mene je potpuno nateralo da pogledam otvorenih oči i da kažem, znači, to je to. Kultura koja je dala jednog Paskala ili Bodlera, koji su istovremeno najkritičniji mislioci protiv istog tog društva. Znači, ona može i da bombarduje Aleksinac i da ubija decu u Srbiji i da to ide jedno s drugim. I ova zasenjenost naivna naša Evropom i Zapadom je, ne znam, mislim da je pogrešna, da ne vodi nikud, ali niko se ne može opametiti rečima, nego mora sam da udari jednog dana. Ja bih da vas podsjetim na jedan trenutak koji je mene lično veoma potresao u vezi upravo sa ovom pričom. U vezi sa New Yorkerom, koji ste čitali decenijama. Kako se to završilo, vole bi da... Pa ja sam, mislim, onako bio pretplatnik, oduševljeni čitalac. I kad su objavili, valjda 98. nešto iz Bosne, neku reportažu, potpuno falš o našem stanju, onda sam otkazao pretplatu, napisao mi kratko pismo. Ali više nisam mogao da uzmem taj list u ruke. Verovatno je i dalje dobar. On je za mene u tom trenutku umro. Jedan deo kolekcije New Yorkera ste uništili. A to sam zapalio. Imao sam Le Monde, sam imao, ja mislim, do 30 godina sam ga tamo na selu slago. Ne znam zašto sam ga slago. I sve sam zapalio. Širina i raspon vašeg književnog stvaralaštva je od one disovske, tužbaličke, melanholične svesti o tome da pre nego što smo na zemlju pali, sve smo već videli, sve znali, do tog optimističkog puta ka otkrivanju novih svetova koji će se roditi iz naše današnje patnje. Na toj raskrsnici na kojoj se danas nalazite, u kom pravcu se kreće vaše pero i šta novo nudite čitaocu? Ponešto radim, ne radim mnogo. Omakne mi se poneka pesma, neke reakcije na pojave, na ljude i na zbivanja. Imam u planu jedan rukopis na kome dosta dugo ga vučem. Ne znam šta će od toga biti. Ako nešto bude, možda će to... Tu sam ja. Tu je Jagoš. Možda će time nešto zaokružiti od onoga što sam doživeo, video i želeo da kažem, a možda neću. Znate, sporije radim sada, nisam više u tom, u onom zaletu koji sam nekada imao, ali još ima stvari koje mi se vraćaju, koje me izazivaju. Napišem čak i poneku dečju pesmicu, ali radim sporije i sam mnogo više, čini mi se, kritičnosti, što je i dobro i loše. Dobro što se čovjek sputava i da ne piše svašta, a loše što ipak u tom velikom poletu pisanja ispade nešto i dobro i prirodno i živo. A kad se i suviše stegnete i kontrolišete, onda je malo to sve teže ide. Zahvaljujem domaćinima što su me pozvali da me pokažu široj javnosti i zahvaljujem dragim gostima.
prisutnima i onima koji su govorili preko ekrana na ljubaznoj pažnji i na prijateljstvu kako prema meni, tako prema onome što sam pisao i objavio i što sam već počeo da zaboravljam da sam napisao i objavio.